Dame i gospodo, dobar dan, ovo je Život u trendu, a s obzirom na to da se nalazimo na terasi kuće Jelene Karleuše i Duška Tošića, onda je to stvarno život u trendu i sigurna sam da će vas zanimati kako su se oni smestili u svom domu. Da podvučem da je ovo sasvim ekskluzivna kućna poseta. I Jelena Karleuša je u stvari moj alter ego. Evo, je li ono tvoja slika kad si bila mala? I tad su me kritikovali zbog toga. A gde si našao ovi čovek? Ja sam nikakav autoritet. Inače, jel ti znaš da sviraš klavir? Mi prodajemo iluziju. A kaži mi, si ti izmislila Jelenu Karleušu? Stvar dobrog stila i ukusa nema veze sa trendom. Svašta nešto s tobom mogu. Ne možeš da budeš idol nekome ako si nemušt. Pa od kad vas nismo videli? Bio je zgrožen. Ja prema svojoj koži ne osjećam apsolutno ništa. Ja ih nazivam malograđanima. Neka ovo bude prvi i poslednji put. Dobar dan, Jelena. Dobar dan. Dobrodošla si kod nas u emisiji, a mi kod tebe kući. Da, dobrodošli vi kod mene kući, da, i naravno, dobrodošli vi, dragi gledalci, kod mene kući prvi put. Da. Molim kameru da primeti da Jelena ima štikle, a ja imam ravno. Tako da nadalje ne moram da se penjem na prste. Dragi gledalci, ja sam obukla štikle u kući samo zbog vas. Ja inače u kući uglavnom idem bosa. A ovo je i jedna premijera i ekskluziva Ja u farmerka. Da. Mnogo ti hvala. Čula sam da je ekskluzivno za našu emisiju sa prvi put obukla farmerka. A kad kažeš prvi put farmerka u smislu na televiziji ili generalno ne nosiš džins? Na televiziji i jako slabo nosim uglavnom nosim džusi trenerke i vrlo sam komotna, onako, privatno. Volim da bude sve vrlo udobno. Ovo te Duško pocepao posljednji put, jel? Ne, nešto se... Ja sam ovo iscepano kupila. I onda sam još docepala. Specijalno za naše drage gleda. Drago mi je što smo došli kod tebe kući. Konačno, tvoj topli dom kakav si želela i o kakvom si maštala, je li tako? Pa ja mislim da je stvarno topli dom, tople boje preovlađuju. Ja volim pastelne tonove, volim drvo, volim kamen, volim mermer. Zeleni zidovi, prijatelji ambijent. I sviđa mi se što konačno živimo onako kako sam stvarno želela da živimo i moje porodice. Pa lepo, čestitam. Hvala lepo. I želim vam sreću u novom domu. Prva televizija koja je ušla unutra i evo ja ću, ajde da stvarno ne zvuči kao fraza, ali neka ovo bude prvi i poslednji put, jer mislim da je stvarno jedna pametna stvar ne dopuštati kamerama da često budu u jednom ovako intimnom prostoru. Kad smo već tu, možemo malo i da prokomentarišemo. Vidim da imaš neke svoje trofeje. Jesi stigla uopšte da opremiš sve onako kako si htela? Ne, veruj mi da nisam stigla. To su samo neki... Ja u stvari moje trofeje čuvam u podrumu. I toliko su teški i toliko ih ima mnogo. To je gvožđurija za koju me stvarno ne veže apsolutno ništa. Imamo onako po godinama, 95. kad sam ja počela da radim i da pevam, kad sam snimila prvi album, dobila sam sve nagrade te godine kao debitant godine. I onda krećemo, 96. 97. 98. Ja sam, verovala ili ne, skupila 15 uzastopanih tih nagrada kao naj ovo. Ali ovdje imaš dosta polica, tako da 17 godina pevaš, znači imaš ono mnogo trofeja, ali uglavnom tu držim slike. Ne bi bilo loše da negde napraviš trofejnu policu. Ne, ovde sigurno ne. Ja iskreno moram da ti kažem, evo, ovo je interesantna stvar. Ovde je interesantna stvar da među svim ovim stvarima imam i ove šoljice Atine i Nike i njihov Hello Kitty čajnik. A imaš i Kurirovo najžešće pero. Dakle, ipak si neke trofeje izvoli. Neke, da, samo neke. Rekla si da je Atina ista tipa, evo, je li ono tvoja slika kad si bila mala? Jest. Borbene felne, brate, borbena mašina, ispod sediš na hekleru, gepeku količina. Ovo sam ja kad sam bila mala, doduše ja ovde imam jedno 5-6 godina, ali vidjet ćete kasnije da je Atina stvarno ista. Da, Atina se promenila, mnogo je slatka, kasnije ćemo pretpostavljam i njih dve da upoznamo. One su gore na spratu. Da, mi smo bili kad se Nika rodila, eto posljednji put smo se videli. Vi ste bili kad se Atina rodila i kad se Nika rodila. Da, ali posljednji put kad se Nika rodila, obe su se rodile 7. septembra. Si ti to tako beše programirala?
Kad se već desilo da si u drugom stanju, jel? Jesam, pa termin je bio, razlika je bila možda 2 nedelje, ali ja sam, pošto sam se carskim rezom porodila, ja sam sa doktorom dogovorila da na opšte negodovanje ostatka osoblja u bolnici Narodni front 2 nedelje ranije sam rodila Niku. Pa dobro, ali kao savršeno zdravu, naravno, i sa ocenom 10. Odlično, divno, čista 10. Imam još jedan baš opasan krimi hit. Hrana koju jedemo neiscrpno je polje za istraživače koji uspevaju da u pojedinim namirnicama otkriju do sada nepoznata svojstva. Tako se ispostavilo da je sok od semenki dinje efikasan u smirivanju napetosti jer umirujuće deluje na nervni sistem. U eksperimentu urađenom u Holandiji, grupa ispitanika sa problemom spavanja pila je mesec dana umesto blagih medikamenata po čašu ovog soka pre spavanja. Efikasnost prirodnog sedativa kod većine je počela da se pokazuje posle 15. dana voćne terapije. Ranije je ustanovljeno da sok od ploda dinje, bogat šećerom, karotinom, vitaminom C i P, folnom kiselinom, gvožđem, mastima i mineralnim solima, povoljno utiče na želudačne smetnje, malokrvnost, kardiovaskularne bolesti, bolesti bubrega i jetre i da usporava proces skleroze. Klavir, to je simbolika ili ima neku porodičnu vrednost? Klavir je jako jedan ozbiljan raritet i jako je star, samo što se nije raspao. Ne smem preterano ni da se naslonim na njega. Ali čekaj, kako sprečavaš decu? Iz 19. veka uopšte ih ne sprečavam. Puštam ih da sviraju dok ne dođe jedna prava onako restauracija ovog klavira koji inače je jako, jako vredan i ima, u stvari, on je više antikvitet nego što ima tu neku tržišnu vrednost i u tom smislu klavir iz 19. veka, lepo ga je imati. Inače ja volim, ja sam od oca nasledila ljubav prema antikvitetima, on se bavi, on skuplja svašta, od novčića, marki, starih novčića, pa onih starih iskopina, amfora i tako dalje. Inače, jel ti znaš da sviraš klavir? Pa malo sam nešto učila u nižoj muzičkoj školi, ali ja inače sviram flautu. Jel imaš neku flautu? Svi me to pitaju. Neću da te teram posle da nam sviraš. Svi me to pitaju. Ja, nažalost, nemam flautu i nisam svirala flautu pa jedno dobrih 15 godina. I zovem 92 i neka traže, neka nađu ga. Jel nameravaš da ih driluješ po muzičkim školama, baletskim školama? Su možda već krenula? Verujem mi, Atina je krenula na balet i to je jako kratko držalo. Sa Nikom imamo opet totalno drugi problem. Ona te ide u vrtić, te ne ide u vrtić, ona je alergična na gluten i na kazein, tako da sad se borimo oko te njene ishrane. Znači ne sme mleko i brašno? Ne sme belo brašno, pšenicu i tako dalje. Imamo specijalnu ishranu i tako. Mislim, ja imam... Komplikovano. Pa jeste, da ljudi treba da znaju da ja živim najnormalniji život prosečne Beograđanke, prosečne Srpkinje sa svim mogućim problemima u životu. Evo vidite sa smica. Da, eto, toliko problema imaš. Nemaš ni čestitu majicu. Eto, šta, ali bitno da moje deca imaju sve što treba da imaju. Da. Svi hlebovi i peciva od integralnih žitarica su zdravi i poželjni na trpezi, ali nutricionisti kažu da je ražani hleb najzdraviji. Razlog je što izaziva slabije lučenje insulina nego pšenični, pa je najbolja prevencija za pojavu dijabetesa tipa 2. Sadrži i najviše vlakana, dugo održava sitost, čak 8 sati i smanjuje osjećaj gladi. Zbog toga je ražani hleb najčešći deo medicinski kreiranih dijeta za smanjenje telesne težine. Talenat i trud koji ga prati do uspeha često se zanemaruje kao kvalitet, ali ne i u jedinstvenoj u jugoistočnoj Evropi školi za talente Komercijalne banke koju je osmislila i već 4 godine vodi Aleksandra Stevanović. Zovem se Marija Jandrić, stipendista sam škole za talente Komercijalne banke jer su me 2 škole stipendirale, a to su Prva ekonomska škola i Srednja muzička škola Stanković. U nižoj školi sam svirala klavir i tu sam već počela da dobijam nagrade na takmičenjima
pijanista, a danas najveći broj nagrada osvajam u okviru takmičenja solo pevača. Moje prvo takmičenje iz solo pevanja je bilo u Pančevu, gde sam osvojila 3. mesto, a najdraže takmičenje mi je međunarodno takmičenje koje se održavalo kod nas, gde sam osvojila 1. mesto. Također sam dobitnica nagrada na gradskim takmičenjima iz istorije i engleskog jezika. Učestvovala sam na sportskim takmičenjima gde sam nagrađena 1. mestom u amaterskom plesu u okviru kategorije najbolji plesni par. Također sam se probala u atletici, na krosu u više disciplina gde sam osvojila 2. mesto u trci na 100 metara i 1. mesto u štafeti na 400 metara. Težim da postanem samostalna i nezavisna u životu jer je to moj životni moto. Smatram da je za to potrebno da budete jedna stabilna i jaka ličnost sa jasno formiranim stavom i ja se trudim da to postanem, mislim da uspešno idem ka tome. Što se tiče Škole za talente Komercijalne banke, to je škola koja na jedan veoma savremen i originalan način pruža znanja koje su veoma značajne za građenje karijere i uspešne budućnosti. U njoj sam naučila da uvek treba verovati u sebe i da je u svakom poslu lični pečat najpresudniji. Također sam uvidela da nikad ne treba kriti lične kvalitete, naprotiv treba ih isticati i treba se boriti za svoje mesto u društvu, jer ako ste vi zadovoljni sobom i drugi će biti. Mislim da je to jedna idealna prilika da steknete iskustvo, da se usavršavate, da se oslobodite nekih nepotrebnih stega i predrasuda i da krenete slobodno da koračate ka jednoj uspešnoj i blistavoj budućnosti. Jelena Karleuša je u stvari moj alter ego. Smatram da mnogo toga od mene mogu da nauče. Tad su me kritikovali zbog toga. A gde si našao ovi čovek? Ja sam nikakav autoritet, mi prodajemo iluziju. A kaži mi, si ti izmislila Jelenu Karleušu? Stvar dobrog stila i ukusa nema veze sa trendom. Svašta nešto s tobom mogu. Ne možeš da budeš idol nekome ako si nemušt. Pa od kad vas nismo videli? Bio je zgrožen. Ja prema svojoj kozi ne osjećam apsolutno ništa. Ja ih nazivam malograđanima. Jelena Karleuša, kao obična Beograđanka, obična Srpkinja, kako kažeš, kaži mi kako te slušaju devojčice? Pa ne slušaj me. Tačno, sad će u septembru, znači 4 i 3. Ja sam nikakav autoritet, moram da priznam. Ne znam da podviknem, ne znam da naredim, zato što sam jako puno odsutna, jako često, veoma često na raznim putovanjima, koncertima i tako dalje. I onda prosto griza me savest da budem na sve to koliko im falim kao majka i da budem i stroga majka. Eto, i svaki moment koji provodim sa njima dopuštam da me bukvalno vrte oko malog prsta. I one to rade, naravno. Što se Duška tiče, Duško tek nije autoritet, jer eto, on je malo ovde, malo nije, malo tamo, malo vamo po belom svetu, tako da on ih je tek razmazio. A baku verovatno slušaju? Baku slušaju. Divno slušaju. Imamo i divne žene koje vode računa o Atini i Niki kada mi nismo tu. Ma gde je taj muškarac što sa mnom živi, a ne živi? Kaži mi, kako si se odlučila da se ošišaš posle one, kako jedva teško, verovatno puštene kose, pretpostavljam nije lako imati dugu plavu kosu koja se stalno farba. Teško poraste plavušama kosa. Ja kada sam došla na ovu ideju, naravno i kad sam došla kod moje frizerke i rekla, molim te seci, ona mi je ispričala jednu neverovatnu stvar da žene kada treba da skrate šiške ili samo krajeve, da ima neke žene koje plaču. I da su žene jako sentimentalno vezane za svoju kosu. Ja prema svojoj kosi ne osjećam apsolutno ništa i ne bih trepnula kada bih se sad, na primjer, ošišala do glave. Iz nekog razloga meni je kosa na svakih mjesec dana drugačija. Ja menjam te dužine, oblike, frizure zbog mog posla toliko često da mi je kosa otpala od srca. I veruj mi da meni treba do dugačke bujne plave kose nekih 5 minuta. Fanovi su se dosta podelili, neki su oduševljeni jer stvarno je velika promjena i ja kao neko ko se bavi show biznisom i muzikom moram da se menjam stalno, to je prosto jako bitno za moj posao, a neki pate za mojim dugačkom kosom kao da stvarno ja za 5 minuta ne mogu opet da budem dugo. Znači ekstenzija, nadogradnja, to je eto, nešto normalno.
Šta kaže Duško? Jel mu se više sviđa duže ili kraće? Ne, njemu se isključivo sviđa dugačka kosa i bio je zgrožen. Bio zgrožen kad sam došla kući. Rekao mi je da izgleda kao da imam šlem na glavi. Ali nećeš verovati, ja po Dušku znam kad je nešto mega ultra šik i kad je pun pogodak. Kad on kaže da mu se ne... Aha, dobro, znači suprotno njegovog ukusa. Da, on ima klasičan ukus 27-godišnjaka, tako, u punoj snazi. On voli dugačku kosu, voli kratke suknje. To su ti simboli seksualnosti. Apsolutno. Voli da budem ono što sam ja na sceni. A ja stvarno, ja na sceni, ja privatno, dva različita sveta. Baš sam o tome i htela da pričamo. U najnovijem istraživanju o ljudskom ponašanju britanski naučnici su ustanovili da prosečan muškarac provede godinu dana svog života merkajući žene. Anketirani su pripadnici oba pola u starosnoj dobi između 25 i 60 godina. Rezultati su pokazali da je trećina muškaraca imala i ima konstantne probleme sa suprugama ili devojkama zbog pogleda upućenih drugim ženama. U ovoj studiji je utvrđeno da prosečan muškarac dnevno analizira 11 pripadnica lepšeg pola, a svaku gleda najmanje 2 minuta. Prvo posmatra njene grudi, onda zadnjicu, pa noge. Istraživanje je pokazalo sasvim suprotno ponašanje žena. One ne proučavaju muškarce tako pomno. Dnevno ih zainteresuje tek 5 do 6 muškaraca koje ovlaš pogledaju, a ako su im posebno zanimljivi, dovoljan im je minut da steknu utisak o njemu. Prvo na šta žene obrate pažnju je lice sa fokusom na oči. Onda malo osmotre zadnjicu i trude se da osete parfem koji koriste. S obzirom na činjenicu da te mnoge mlade devojke izdvajaju kao svoj uzor u stilu odevanja, evo recimo i mnoge učesnice Shoppingholičarki gde sam ja stalni član žirija, gde si i ti bila i ta emisija je bila vrlo zapažena, izdvajaju tebe kao uzor, a u stvari se oblače za fakultet i za školu kao da su pošle da snimaju spot i u principu kao primjeri neukusa, zato što je prosto neprimereno da se tako izgleda u svakodnevnim prilikama. Pa kako ti to komentarišeš, taj svoj ogroman uticaj i kakva je tvoja poruka? A ja sve vreme gledam u dekolte. To vreme kako je tek muškarcima. O Bože. Ja ću, ne znam, pošto sam u ovim rupama, ne znam šta da namaknem. Ne, sve je to okej. Izvini, molim te. Ovdje me gledam. Šalu na stranu. Pa, ja sam svesna svog uticaja na devojke i uopšte na žene. Moj izgled, moje to pakovanje je jako efektno i privlači pažnju i smatram da mnogo toga od mene mogu da nauče. Sad, naravno, treba razlučiti ono što sam ja na sceni i ono što je moj život i moja profesija i ono što je njihov život, njihov poziv ili škola. Onako kako se ja oblačim na sceni, to ne može da se nosi u svakodnevnom životu. To je prosto nemoguće i meni je jako teško to da iznesem. Privatno često nosiš trenerke, ravno, ja? Da, privatno sam, volim taj komoditet, volim da me ništa ne steže, da nema nikakvih push-upova do ovde i tako dalje, steznika, utezanja. Ne volim uzanu garderobu. Definicija mog supruga je da se oblačim kao baba, druga definicija kao tetka, to je ono nešto srednje. To je ono kad si elegantna sa onim suknjima, onako usno. Pa ja uglavnom volim, ja strašno palim na te neke britanske dizajnere i volim taj njihov easy chic, onako da bude neopterećeno, nonšalantno i da nije uzeno, da nije ustelo, ne onako da je ponekad i begi malo je opuštena, a opet seksi. Stvar da žene kako nosi. A ko je treće prekinula sam? Udovica. Da, imate udovica, baba i tetka. I pošto ja volim, ja sam inače... A ti mu kažeš što si klinac. Ne, ja kažem hvala ti. Kad mi daš takav kompliment, onda znam da sam apsolutno u trendu i šik. A jel te zaboli što on ne nalazi da je to privlačno i seksi? Pa imam ja delove dana kada se ja obučem po njegovom ukusu i kada je onda sve u redu.
Volim A krojeve. Izuzetno mi je važan materijal, izuzetno mi je važna, kroj i kvalitet mi je izuzetno važan. Volim Chloe, volim Stellu McCartney, volim Pradu, volim sve te, što bi moji prijatelji rekli, lesbian look, to se meni sviđa privatno. Znači ništa ono kao Dolce & Gabbana koji su više ono kao seksi, pa to sam ja na sceni. To sam ja na sceni. To je ta podvojena ličnost. Jeste, pa ja sam bukvalno postala sama sebi neka vrsta alter ega. I Jelena Karleuša je u stvari moj alter ego. Da, ti kad kažeš da si potpuno drugačija nego što je tvoj javni lik, šta to znači zapravo kakva si ti privatno? Da li to znači da si ti jedna plačljiva, preosetljiva, nežna? Pa nisam plačljiva, ali sam jako mirna, staložena, ne volim buku, ne volim haos, ne volim nered, ne volim povišen ton, baš zato što sam pod tolikim stresom od svih ovih silnih godina haosa oko mene. Jako sam bolećiva i osetljiva, jako emotivna, jako preemotivna i smatram sebe izuzetno dobrim čovekom, jer nikad nikom nisam učinila nažao. Sve što sam ikada stvorila, zaradila, ja sam potrošila na druge, da bi drugima ugodila, da bi drugima bilo lepo. Mislim da sam neko ko je veliki borac, jer čitavu svoju porodicu i familiju onako vuče za sobom i sa sobom i to su neke karakteristike mene privatno. Da, znam, nisam plačljivica, ali znam da zaplačem. Sve ono što mi nije dopušteno na sceni, to sam ja privatno. Psiholozi i psihijatri saglasni su da snovi igraju značajnu ulogu u našem životu, iako toga često nismo svesni. Posebno su značajni snovi koji se ponavljaju često godinama, pa takve obično i zapamtimo, trudeći se da odgonetnemo njihovo značenje. Razumevanje snova može pomoći da se reši neka dilema ili problem, kaže psihijatar Jan Volis, koji se već 30 godina bavi analizom ljudskih snova. U toku karijere zapisao je i proučio gotovo 100.000 snova i tvrdi da postoje tipični snovi koji se sanjaju u određenim periodima života. Nedavno je objavio knjigu u kojoj je opisao najtipičnije. Jedan od najčešćih svojstven i muškarcima i ženama je onaj da stojimo goli u prostoriji prepunoj ljudi, što po njegovom mišljenju izražava nezadovoljstvo poslom kojim se bavimo. Za žene je karakterističan san koji se ponavlja u različitim životnim razdobljima, onaj u kojem ih neko juri i proganja, što znači da imaju problem koji potiskuju, stavljaju po strani i odlažu njegovo razrešenje. Muškarci najčešće sanjaju da padaju, što pokazuje da se plaše neuspeha u poslu, ljubavi i u seksualnom životu. Visoko na spisku najčešćih snova svojstvenih za oba pola nalaze se kašnjenja na važne događaje, pad sa stepenica ili lestvica, snovi vezani za životinje kojih se u stvarnom životu plašimo. Kako tumači Volis, svi oni govore o našim potisnutim strahovima, problemima i nesigurnosti. A kaži mi, si ti izmislila Jelenu Karleušu u stvari kao jednu moćnu onako ženu bez dlake na jeziku, odvažnu? Ispada da jesam. Ispada da ja tačno znam kad se uključi ova crvena lampica, ja postajem ona. A ona, tačno se zna šta je ona, šta sam ja. I šta smeju ljudi sa druge strane stakla ovog televizijskog da vide, a šta nikako ne smeju da vide. Zna se šta je show biznis. Show biznis ne trpi slabosti, show biznis ne trpi neke ljudske karakteristike, one nežne i emotivne, jer ljudi to više ne žele da vide. Ljudi žele da vide ono što njima fali u životu, a to je borac, neko ko gazi, neko ko ide ka cilju, neko ko ostvaruje svoje ciljeve, neko ko može paralelno da bude i uspešan čovek, i roditelj, i da se bori sa svima, i da ustane kada padne, i da ne pokaže da ga boli. To je sve prosto nemoguće i to nije normalno, ali su takva pravila show biznisa.
Žene vole da čitaju ljubavne romane i da gledaju omiljene sapunice. U tome nema ništa loše do određene granice, kaže britanski psiholog Susan William, inače bračni terapeut. Problem je kada gutačice ovakvih sadržaja postanu zavisne od svoje hrane za dušu, pa na veze i ljubav počnu da gledaju kroz likove iz romana i serija, ne praveći razliku između fikcije i realnosti. Tu se krije opasnost po vezu i brak, odnosno po muško-ženske odnose. Zarad malo romantike ućutkuje se glas razuma, a život se pretvara u očekivanje i čekanje da se preživi i doživi ono što se dešava samo u knjigama i TV serijama. Susan William kaže da ako se ne pronađe mera, život u fikciji iz ljubavnih romana i sapunice može da upropasti brak ili podstakne na ljubavnu aferu, a da junakinje priča iz realnog života nisu ni svesne zašto se to desilo. A ne misliš da je neiskreno, ako je tako, da zapravo plasiraš javnosti neku priču za javnost, a da u suštini nisi to? Pa naš posao je neiskren posao, jer mi prodajemo bajku. Mi ne prodajemo stvarnost, mi prodajemo iluziju. Muzika je odavno sama po sebi prestala da bude dovoljna u mom poslu. Sve je bitno. I pakovanje, i harizma, i scenski nastup, pevanje i hit pesma se podrazumeva, o tome se više ni ne raspravlja. I sreća, i stavovi o svemu. Sada se traži da jedna javna ličnost ima stav o svemu. To znači da moraš da budeš jako dobro informisana, pretpostavljam da čitaš štampu. Ta opšta informisanost mora da bude na nivou. Prošlo je vreme kada, ajde da kažem, reč koja se onako ružno koristi u našim životima, pevačica. Kad se kaže pevačica, nešto me žacne, jer napravilo se od ove moje divne profesije. Pevati je divna stvar. Napravilo se da kažeš pevačica, kad kažeš pevačica, osjeti se jedna negativna konotacija, a ja sam pevačica, a kad ja kažem, osjetim tako nešto. Vraćam stvari, sve na mesto tamo gde smo. Mislim da su mnoge moje kolege krive za to, ali mislim da su prošla vremena kada pevačice, na primjer, ili pevači nisu imali mišljenje o političkoj situaciji, nisu imali mišljenje o stilu, nisu imali mišljenje o socijalnoj nepravdi, o ljudskim pravima. O gej i lezbijan pravima. Ne, o ljudskim pravima. Znaš, ne možeš da budeš nečiji idol. A mi pevači, showbiz zvezde smo idoli. Ne možeš da budeš idol nekome ako si nemušt. Jer idol je celokupno pakovanje. Idol razmišlja svojom glavom. Idol ti je uzor. Uzor ne samo po pevanju, nego i po načinu razmišljanja i po stilu života. Ti želiš da budeš kao ta osoba. Žene sa ženama, muškarci sa muškarcima, kurve s kurvama, klinke sa matorcima, Sodoma, Gomora, Sodoma, Gomora, Sodoma. Ti dosta provociraš kroz svoje izjave, stavove, ali i kroz svoje javne nastupe, spotove. Ali čekaj da ti kažem, da te pitam koga provociram? Pa kad kažem provociraš, u smislu više kažem provokativna si. Provociraš konzervativnu javnost, ako tako. Ali ja ih ne nazivam konzervativnom javnošću, ja ih nazivam malograđanima. Znaš zašto? Zato što sve što sam ikada rekla ili uradila ili iznela neki svoj stav, mimo muzike, to je bila surova, čista, kristalno kao suza jasna istina. Šta je tu koga isprovociralo? Istina isprovocira samo malograđane i oni koji ne vole da čuju istinu. Tu djevicama nije do čednosti, tu blicevima nije do svetlosti, tu ruskinjama nije do pućina, tu se pije kristal sa butina, samo za one iznad 12 godina. A to mene ne interesuje. Dovoljno sam samostalna, dovoljno sam ojačala u ovom poslu da mi ne mogu ništa svojom kritikom. I to je jako dobra stvar u biti ja.
u ovom momentu. Jesi ponekad strepela, recimo, ili ti je bilo krivo što si nešto rekla na taj način na koji si rekla? Svaki put. Dođeš kući pa se prispituješ, možda sam bila suviše oštra. Svaki put. Kada nešto kažem, okrene mi se nešto u želucu, ne zato što mislim da sam pogrešila, nego zato što znam kakav će efekat da izazove. I uglavnom je negativan efekat. Ali onda kažem sebi, Jelena, bit ćeš ista malo građanka kao oni i nećeš pred sobom biti dobar i iskren čovek ako govoriš ono što drugi žele da čuju i ako igraš po taktu drugih. Bićeš neiskrena prema samoj sebi ako kažeš ono što za tebe ne predstavlja istinu. Žene sa ženama, muškarci sa muškarcima, kurve s kurvama, klinke sa matorcima, Sodoma, Gomora, Sodoma, Gomora, Sodoma. I onda kažem, jel sam hrabra? Jer imam petlju. Izdržat ću. Današnji muškarci uvereni su da prirodna lepota nema cenu. Istraživanje koje je objavio Journal of Sex and Marital Therapy, a obuhvatilo je samo pripadnike jačeg pola, pokazalo je da čak 69% muškaraca smatra da silikonske grudi i usne uopšte nisu seksi. Isto je i kada je šminka u pitanju. 30% anketiranih muškaraca više voli da vidi partnerku bez trunke make-upa, a 50% njih kompromisno pristaje samo na maskaru i sjaj za usne. Teška šminka im je veoma odbojna, a kod mnogih budi predrasuda i asocirana izveštačenost i raskalašnost. Ovo mi je hit, imate lift u kući. Idemo kod Atine i Niki u sobu. Da, ovo je, uđite u naš lift. Kamerman može i pešaka. Mi imamo par stepenica koje nikada ne koristimo, by foot, uvek idemo liftu. Pritisni broj 1. O! Evo nas i na prvom spratu. Idemo do Atine. Devojke. Ej, vi devojčice male. Ovo su naše devojčice. Ej, vi devojčice slatke. Ona gledaju Pepu. Od kad vas nismo videli. Jo, mile. Mile. Ovo je Atina. To je ono što izgleda kao njena mamica kad je bila mala, jel da? A ovo je moja Niki Pike. Ona je sad zauzeta gledanjem Pepe Praseta i to ništa ne može da je iskrene pažnju sa toga. Anđeo. Mnogo su slatki. Ko više voli mamu? Atina, jel ti više voliš mamu ili Nika? Mila, ona se stidi, da. Da, ti nisi na mamu što se toga tiče. Atina? Ti ne voliš mnogo da se eksponiraš. Hoćeš da pevamo neku pesmicu? To je Mila. Možda će Nika nešto da nam otpeva. Kad si srećan glasno vikni tad. Dođi. Što? Šta pričaš? Malo, vidi kako. Jo, to je tatina ćerka. Da, to je tatina ćerka. To je tatina ćerka. Vidim ja ništa njoj ne fali što ona ne sme brašno. Punačka je, ne sme mleko, ne sme brašno, ali fino se snašla. Odlično, odlično. A kaži mi, kako se njih dve slažu? Pa u poslednje vreme su počele da se tuku, to je jedna novost. Kod njih do sada su se grlile i ljubile, sada kako je Nika porasla, onako ima svoj personality, sve izraženiji i ne dozvoljava više Atininu dominaciju, tako da se bori za svoje mesto. Znači, mlađa je opasnija, jel da? Da, ona se više bori za svoje mesto. Da, ona je, ajde da kažemo, mali Duško, a Atina je mala Jec. Znači, Atina je toliko fina i divna, jel da? Da. Ovaj agresivni mali. Da, taj mali Duško agresivni, da. Pored naših olimpijaca, u London će krenuti i dve mame, i to zahvaljujući kampanji kompanije Procter & Gamble Hvala ti mama, koja je ukazala na ogromnu ulogu majke u životu i uspehu svakog vrhunskog sportiste. Ulozi majke u životu naših olimpijaca bilo je posvećeno olimpijsko gala veče u Narodnom muzeju u Beogradu, kojom prilikom su svoje životne priče iznele majke Ivane Španović Vesna i Filipa Filipovića Gospava. Olimpijskoj gala večeri prisustvovali su i mladi sportisti, veslači Andrija Šljukić i Aleksandar Marinkovski, atletičarka Amela Terzić i plivač Stefan Sorak, koji su svojim dosadašnjim uspesima zaslužili sponzorstvo kompanije Procter & Gamble kako bi uspešno nastavili sa treniranjem i ostvarivanjem još boljih rezultata u budućnosti.
tad su me kritikovali zbog toga. A gde si našao ovi čovek? Stvar dobrog stila i ukusa nema veze sa trendom. Svašta nešto s tobom mogu. Skupa produkcija provokacija. A nega ne košta ništa. Ne, nikako za autobus. Ajde, bit ću dovoljno hrabra pa ću reći da sam ja srećna žena. Tu devicama nije do čednosti, tu u blicevima nije do svetlosti, tu sve počinje naslova ja. Tu u rukinjama nije do pućina, tu se pije kristal sa butina, samo za ona iznad 12 godina. Pušta anestezija. Još malo bih dodala. Stiše anestezija. Evo nas kod Jelene i Duška u dvorištu, pa kaži mi ovako pre nego što nas uhvati nevreme, koliko je za tebe veliki zadatak da sa svakim novim albumom imaš nešto potpuno novo, da plasiraš novi imidž, da ideš dalje, da postaviš novi trend, pre svega sebi, a i drugima? Pa to se od mene očekuje i to je moj posao. Da se iznova menjam, da iznova publici dajem ono što drugi nisu. Nekako je to jako težak zadatak kad samo od tebe to očekuju i kada se takmičeš negde sam sa sobom. Kaži mi ovako, kad sama sebe kritički posmatraš, evo sada 10. jubilarni album prodat za ceo dan, za jedan dan ceo tiraž, pa kaži mi ovako kad se osvrneš na neka svoja ranija izdanja, kako to posmatraš? Jesi zadovoljna ili misliš, jao, bila sam klinka, bila sam naivna, ovaj imidž mi nije bio dobar ili... Pa naravno, sve ono što kada sad gledam iz 2012. na 95. ili 96. 7. 8. Naravno da je smešno, ali u tom momentu tada to je bilo wow i opet ispred svog vremena. I tad su me kritikovali zbog toga. Zbog iste stvari ja i sada negde na neki način bodem i diram taj nervio. Zbog iste stvari. A tada je to bilo wow, a sada je stvarno meni smešno. Zrno pa zrno kažu pogača, kamen pa kamen kažu palača. Nikad nisam bila dosadna trivialna u toj provokaciji. Moje provokacije su uvek bila ozbiljna provokacija. Skupa produkcija provokacije. Su bile jeftine. Mega riba, mega zvezda, mega nivo, svima vam je mega krivo, a meni baš se jebe za sve živo. Ti izgledaš atraktivno, izgledaš i seksi, a opet s druge strane ne ideš u vulgarnost. Nekako tebi stoji, ali kada druge devojke ili žene pokušaju to isto kod kuće, to onda zaista izgleda skaredno. I meni je baš simpatično što si rekla da ti čak i ne pokušavaš i ne želiš da budeš uzor devojkama kako treba da izgledaju, zbog toga što ti ideš u ekstreme u svojoj provokaciji. Mislim da ne mogu ja da solim pamet nekome i da diktiram devojkama, prvo zato što je moje bavljenje modom jedan jako skupi hobi koji ne može svako da isprati, pod jedan, tako da bi bilo iluzorno u zemlji gde ljudi jako teško žive uopšte da pričam na tu temu brendova i tako dalje, visoke mode i o tome stvarno smešno. Sa druge strane, moj stil, moj fazon je da budem ekscentrična, da diram nerv, da prelazim nekad i granicu, da pravim taj wow efekat, šok efekat, a to nije nešto što svako može da iznese. Pa ne mogu čak ni moje kolege koje se negde ugledaju na mene pa pokušaju i to isto pa budu smešni. A kamoli devojke koje idu u srednju školu ili na fakultet preko dana, to je stvarno nikako i ja. Šta bi ti njima savjetovala kako treba da izgledaju? Smatram da, pod jedan, stvar dobrog ukusa i dobrog stila nema veze sa novcem, pod jedan. Pod dva, stvar dobrog stila i ukusa nema veze sa trendom, nego sa prilagođavanjem svojih ličnih afiniteta onome što je trenutna moda, u stvari prilagođavati modu i trend sebi. Uzimati ono najbolje i dodavati u čitav taj trend i tu modu sebe. Uvek imati neki lični pečat. To je dobar stil, pod jedan. Pod dva, smatram da ne volim, na primjer, ništa što je fake. Ne volim sintetiku, ne volim nešto što vrišti na plastiku, plastične materijale. Ne volim
jake dezene, ne volim da piše logo, da vriština, vidite, ja imam i ovo je, ne znam, Chanel ili Louis Vuitton i tako dalje. Smatram da svaka žena može jako lepo da izgleda za samo nekoliko hiljada dinara i da se obuče u nekoj normalnoj radnji, samo ako ima stila i ukusa. Jako je bitno da bude negovana, da ima negovanu kosu, da ima korektnu cipelu, da ima negovane ruke i negovane nokte i noge, stopala. Naravno, da pod jedan vodi računa o ličnoj higijeni i da vodi računa o telesnoj težini. Ja sam taj krimi lik, imam taj krimi stav, ti si ta divlja mačka, ja sam taj krimi lav. Ova godina je naša, mnogo toga je u planu, kao ponih glad, ceo svet nam je na dlanu. Kada sve to imamo kao preduslov, onda kad se na lepo negovano telo stavi najjednostavnija crna haljina, na tu lepu negovanu kosu, negovan ten, a nega ne košta ništa. Nekad su se žene negovale pomadom, sapunom i vodom i bile su divne. Tako, i par kapi parfema. Tako da to nema stvarno veze sa materijalnim tim momentom. Ukus, kažu o ukusima ne treba raspravljati. Ja se ne slažem sa tom konstatacijom. U današnje vreme se dosta raspravlja o ukusima. Neizbežno je. Ja mislim da... Ja sam namjerno danas obukla ovo što imam na sebi. On je vrlo šik. Pa jeste šik, ali... Da nije baš za svaki dan za obične devojke. Pa vidi, ali moram da ti kažem, pošto mene toliko... Mislim, jeste, ali samo malo u ovom gornjem. Aha, dobro, pa ja pokušavam. Zato da vas u autobusu ne bi zagledali i na nekim mestima, na šalterima i šta ti ja znam, mislim kako već običan... Dobro, ne zaboravite, dragi dame, da sam ja pred kamerama i da sam ja Jelena Karleuš. Inače, ovako je sve super. I te fenomenalne nud cipele, Kristijan Lobutan, nećemo sad o markama, ali može da se nađe takva isto u drugoj radnji koja je samo taj stil. Mislim, nije uopšte neophodno da bude firma. Evo, ja sam namjerno, kako ja definišem jedan dobar ukus kod jedne žene, to je kada mix and match, kada može da kombinuje visoku modu i vrhunske dizajnere sa jako jeftinim komadima i sa nečim što je svakom dostupno. I ja to obožavam da radim i to nema veze sa lomom, ima veze sa prosto dobrim ukusom. Zato sam ja, evo, obula jedne ove fenomenalne Pigalle Lobutan cipele i na sebi ima, sve ostalo je iz, ne znam da li smijem da kažem brand, ne, iz New Yorkera. Znači, ovo sve... Još jeftinije. Da, još jeftinije, da. Imam ovakve iz Zare farmerke koje mi toliko dobro stoje da su fantastični. Ja imam brendova najskupljih, najizvikanijih, tako dalje. Nijedne farmerke ne volim i ne stoje mi dobro kao ove, a platila sam ih, evo sad ću da ti kažem, oni imaju jako dobar džin. 1000, na primjer, dinara, a ova majica ne znam da li je bila 400 dinara. Poenta je sledeća. Uklopila sam ovo sa cipelama koje jako skupo koštaju. Ja nekad znam u, ne znam, Zari da kupim haljinu od par hiljada dinara i da me svi pitaju za nju i da mi kažu lako je tebi, ti imaš novca. I pritom to nema veze sa ni ukusom, ni sa istinom, ni sa prosto sa dobrim stilom, nego samo kako se sve to uklopi i još bitnije, kako se to nosi. Jedan stav, jedna harizma, držanje. Žene moraju da znaju da kada veruju da su lepe, kada su ispravljene, kada im je uvučen stomak, ispravljena leđa, kada su samouverene, kada sigurno koračaju, kada su čiste i uredne, kada znaju šta imaju ovdje i šta imaju ovdje. I kada imaju najjednostavniju krpicu na sebi, to će izgledati kao $1.000.000. Ja stojim iza toga 100%. Jer imamo takav širok dijapazon primjera javnih ličnosti koje na sebi imaju sve moguće marke i brendove i sve je to najskuplje i preskupo. I izgledaju stvarno trivialno, izgledaju degutantno, izgledaju jeftino, vulgarno i što je najbitnije reći,
bez stila i bez dobrog ukusa. Dobar stil i dobar ukus ne mogu da se kupe novcem. Nikada, nikako. Šta bi preporučila devojkama kako da se informišu kako bi izgradile svoj stil? Kroz novine, kroz internet, sajtove poznatih marki? Jeste. Pa ja sam neko ko stalno čeprka i po internetu i po raznim modnim blogovima. Style.com je ono svakodnevna stvar. Volim da čitam sve ove od Voga do Marie Claire-a, gledam stalno Net-a-Porter, gledam te nove revije, gledam Fashion TV, gledam šta preporučuje Stella, šta preporučuju, ne znam, iz kuće, Dolce & Gabbana, šta iz Prade, šta je od Versace-a do Zare. To je jedan širok dijapazon gde se osjeća ono što je trenutno in. Ali volim da budem informisan. U prilog priči o tome koliko je važno biti čist, negovan i prijatno mirisati, idemo na promociju trećeg po redu parfema Verice Rakočević. Pa ja moram da priznam da je ne samo moja, Borisova velika zasluga. Kada smo došli do ivice, da to naše prijateljstvo možda može da ode i negde dalje, a to nismo hteli, onda smo stvorili Tiburon Azur. I svu tu neku nerealizovanu strast preneli na parfem. Interesantno je bilo kada je Boris sasvim slučajno ovako uzeo olovku i napisao na stolu svašta nešto s tobom mogu. I taj isto slogan je stvarno fantastičan, pa kažite mi šta to sve muškarac može sa ovim parfemom? Pa upravo to ste odlično rekli. Toliko imamo banalnih susreta, toliko imamo banalnih priča koje su uglavnom materializovane. Ja imam 64 godine, osjećam se jako mlado i živim tako. Nekako mi se čini da se trudim da te godine, ne zbog bora, zbog mišića i ne znam nija čega, zbog energije. Ali ja mislim da je suština te mladosti u jednoj dobroj energiji, ali ne na onaj banalan način rečeno, u tome da znate da uživate u malim stvarima. I kad su me skoro u jednom intervjuu pitali šta je za mene luksuz, i ja sam rekla da je za mene vrhunski luksuz nije ni vila, ni avioni, ni kamioni, nego biti zadovoljan sa sobom i srećan u svojoj koži. Mislim da veći luksuz, eto to svim mladim devojkama kažem, ne morate svašta da trpite zbog nekih lepih tašni, automobila i stanova i jahti koje, kad bi se znali kako se lepo ljubi na travi, sa jednom korpom jabuka, ali samo kada kažete volim te onome ako stvarno to mislite. Ko su po tvom mišljenju trendseterke na globalnoj muzičkoj sceni? Mogu biti glumice, javne ličnosti uopšte, ali se nekako kroz muziku to više vidi jer od Madone i Lady Gage pa do mnogo manje ekstravagantnih žena koje manje diktiraju trendove, prosto one su najistaknutije. Jeste, pa one su između ostalog toliko istaknute zato što im je savršeno pakovanje i savršen stil. Eto, na primjer, i Madonna i Lady Gaga koju si pomenula su one veliki deo svoje popularnosti i fanova duguju upravo svom imidžu, svom stilu, svom stylingu, svom pakovanju. To je u muzičkom svetu danas bar sa muzikom. Lady Gaga, neko ko nosi visoku modu, koja je posle Madone uvela to, Madonna kao kraljica, majka svega toga, onda Lady Gaga kao jedan ekscentrični nastavak, totalno ludi. Osobe poput Rihanne, poput Beyoncé, poput, eto, na primjer, njih 3-4 koje to diktiraju. J.Lo je uvek dobro upakovana, ali ona ima taj jednu treš crtu karakterističnu za sve latino devojke, na primjer. Ali ja se nikad nisam ugledala na ljude, na osobe iz sveta muzike. Uvek su mi pre bili interesantni ljudi iz sveta mode, na primjer, ili možda čak i glume. Pa imamo, na primjer, fenomenalnu Siennu Miller, imamo Kate Moss, imamo Victoriju Beckham, koja je fenomenalna u ovom modnom nastavku svog modnog života, posle muzičke scene. Imamo Stellu McCartney koja je fenomenalna i kao dizajner i kao neko koji to savršeno iznese.
svedok, saučesnik moja poroda. Na domaćoj sceni ima jako dobrih primjera cool trendsetter. Pa Marija Mačić je, na primjer, meni jako cool. Marija Mačić, odnosno Marija Tarlać? Da, Marija Tarlać, pa Relena Karić se fenomenalno oblači. Kako komentarišeš ostale popularne pevačice naše i njihov stil? Primjera radi i Nataša Bekvalac, koja je jako popularno eksponirana i dosta onako provokativno obučena za javnu scenu, a opet krajnje konzervativno za privatne prilike. Pa smatram da je to prosto neminovna stvar kada si u ovom poslu, da prosto moraš da igraš tako na tu kartu seksipila i ekscentričnog oblačenja na sceni, pošto se sada prosto to traži od tebe, a privatno pokazuješ svoju pravu stranu. Meni se jako sviđa i Nataša. Izdvojila bih je Minu Jahović. Ona se jako cool oblači i ima i izuzetno, ona je žena model. Ona izgleda kao model i nosi to kao model. Ana Nikolić mi je cool, onako je, ona ima svoju tu neku seksi crtu, ali nikad je nisam videla u trash varijanti. Uvijek ima neku svoju cool varijantu. Posle svega što sa tobom bilo je, al kad te vidim, ja se pustim i ne razmišljam. I opet radim na bol kao pre. Ostvarila si devojački san, ostvarila si san svih tvojih obožavateljki, pretpostavljam, srećno udata, lepa kuća, dve divne devojčice, rođene samo godinu dana. Jel se osjećaš srećno i ostvareno? Mogu da kažem da ću biti, ajde, bit ću dovoljno hrabra pa ću reći da sam ja srećna žena, da. Seks posle